Pirot dobija jedan od najmodernijih multifunkcionalnih kulturnih centara u Srbiji. Premijer Miloš Vučević, ministri Darko Glišić i Nikola Selaković obišli su danas zajedno sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem završne radove na rekonstrukciji nekadašnjeg doma vojske u centru grada. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić podsjetio je da je grad Pirot ovaj objekat otkupio od vojske Srbije za 900.000 evra. Bio je u katastrofalnom stanju. Izrazio je zahvalnost što je vlada Republike Srbije pomogla da se ovaj projekat realizuje. Onda smo smogli snage da uradimo projektnu dokumentaciju i naravno obratili smo se vladi Srbije za pomoć oko rekonstrukcije. I naišli zaista na veliku podršku. I na podršku Ministarstva za javno ulaganja, i na podršku Ministarstva kulture i vlade Srbije i uopšte. I ja vam se još jednom zahvaljujem na toj ogromnoj podršci, jer ovde je uloženo 516 miliona dinara. Ali smo dobili ali smo dobili zaista reprezentativan objekat. I ja ne bih da zaista kažem renoviran, ovo je potpuno novi objekat, jer je urađeno sve, i što se tiče namještaja, i što se tiče instalacija klima, mašnjih instalacija, fasada, čak smo izvršili i nadogradnju. Tako da će i ova sala Doma vojske sa 600 sedišta biti u narednom periodu ponos naše grada. Dugujemo za hvalnost vladi Srbije što smo dobili ovakav predivan objekat, a ja bih samo istakao još jednu činjenicu da je ovaj objekat i ovaj, ovaj cilj, da tako kažem, otvaranje doma vojske, jedan od 20 ciljeva koje smo mi kao lokalna samuprava promovisali krajem maja meseca ove godine i kada smo rekli da je to 20 prioritetnih projekata za period od 2024. do 2028. godine. Ministar kulture Nikola Selaković istako je da je realizacija ovog projekta najbolji dokaz da ono što vlada Republike Srbije radi nije skoncentrisano samo na Beograd i Novi Sad. Ovo je pravi primer onoga što se može nazvati kulturnom decentralizacijom. Pored velikih projekata koji su iz te prve tranše kredita od Razvojne banke Saveta Evrope finansirani, a koncentrisani su u Beogradu, Pirot je prvi grad mimo Beograda koji je dobio ugovorena cena, ako se ne varam, Darko je 526 miliona dinara za objekat od 5000 kvadrata koji danas zaista sija. Pre 145 godina u Pirotu je otvorena narodna čitaonica ili čitalište. I gde ćete lepši način da se to proslavi i obeleži nego otvaranjem ovako jednog divnog objekta. Mislim da smo ovim postavili standard i da svaki grad, van prestonice može slobodno da dođe u Pirot da vidi kako treba da izgleda narodna biblioteka, kako treba da izgleda jedna multifunkcionalna dvorana i moram da kažem nešto čime piroćanci imaju razlog da se ponose. Ona prelepa dvorana koju smo malo pre posetili je nešto što južno od Beograda nema ni jedan jedini grad. Od danas to ima Pirot. Drage piroćanke i dragi piroćanci, neka vam bude sa srećom ovaj divan kulturni centar, a ono što je naš zadatak kao Ministarstva kulture jeste da vam pomognemo, da ga napunite dobrim sadržajima u kojima nećete uživati samo vi, nego će iz drugih opština vašeg okruga, a Boga mi iz drugih okruga, poželiti da dođu u Pirot, da ovde osete taj impuls divne srpske, ali i svetske kulture. Premijer Srbije Miloš Vučević poručuje piroćancima da mogu da budu ponosni na multifunkcionalni kulturni centar koji dobijaju. Poštovani građani Pirot, ovo je vaše. Vi ste dobili jedan od najlepših objekata. Ne dostojan svakog grada u Srbiji, nego dostojan svakog evropskog grada. I to vam ja kažem kao neko ko je bio gradonačelnik Evropske predstavnice kulture. Ovo je dostojan svakog evropskog grada. I ono što sam rekao... I ono što sam rekao i Vladanu, i Darku, i Nikoli, u našoj, u tim razgovorima dok smo bilazili fantastične pro, pro, prostore, bukvalno sve, da ne ponavljam šta je od ove pozorišne koncertne dvorane, biblioteke sa svim svojim sadržajima, ovi IT start-up kompanijama i centrima, i taj zaista za mene ovaj, ekskluzivite da je neko iz Južne Afrike došao i otvorio dve IT kompanije u Pirot, znači te stvari se dešavaju u pravom smeru. Ono što je za mene najvažnije, da Pirot nije grad samo po administrativnoj odluci. Da Pirot nije grad zato što je to definisano u zakonu o lokalnoj samopravi. Da Pirot nije grad zato što radi te infrastrukturne radove, koji su bitni, važni. Da je Pirot grad, jer ima sadržaj društvenog, javnog života koja i svaki grad mora da ima. A to vam je ovaj prostor. Ovo vam daje sadržaj grada. I na vama je da čuvate i svu ovu kulturnu baštenu i ovaj spoj tradicionalnog, ali modernog, od čuvenih pirotskih čilima i svih ovih dezena šara po kojima ste čuveni. I baš kako se i moglo očekivati u Čilingradu, na kraju današnje posete Pirotu, premijer Vučević i ministri Selaković i Glišić najviše su se zadržali pored razboja gde im je Čilimarka Slavica Jovanović u praksi pokazala Kako nastaju umetnička dela po kojima je Pirot nadaleko poznat?